ljudi optužit. Kreće nam opet vreme ko znamo kod jako nemo. Pa su nam i naše vesele pusne grupi prišle semo. Bez muziki od spinčić ne bi bilo pusnek takti, pa hvala našoj spinčikevoj muzike ča sako leto ovu feštu prati. Pusne kumpanije će predstavit svoji kandidati, ki su sada dežurni krivci za sve ono ča nam je šlo na živci. Sak je dopejal svojega pusta, kjega će hvalit nas sa usta. Zlatu grosku za ovo leto od pasanih let dobili je Zjočiće pusne kumpanije kod Čubi iz Jelme neko tražio Roland Poropat Povo. Čestitamo, čekaj, imamo još da date. Ajde. Da, Mer, kutio jednu stoni na Brege pospinti, prečudan je još i govorenci, a moga bi ja tako. Iniš, sedim ja, upalim kompjuter i ukucam na YouTube. Govorim Grenjama Jelšane, a šta bo da su najbolje tavelice i kupiti ja to prelek čapu skupenje. Dobro sam i pasal, kvadrat 100 kun. Sad prodavan po 100 euri. I fugirat sam se navadio. Sve to pre nego čaj Schengen došao. Sad po spinči imamo velu delavnicu od tavelic, sve ćemo tu vaditi, staro i mlado i domaće i strano, a što je sad sirohajan? Sad imamo praksu u Vatome po spinči, kada je dva kvadrata tavelic stavljamo dva mjeseca, a šrabi delo čuva. Storili smo i prihvatni centar za svi ovi bivši graničari, ki se odeju prekvalificirat će se reče. Dobar večer! Pre... Dobar večer! Pre nego će ja rečem bilo kakovu besedu, moram vas upoznati jednu znanstvenu povijesnu činjenicu. Znači, Gali, a mi smo Gali, Gali su zmislili pust. Gali su zmislili vatrogasci. I oganj. A najvažnija činjenica je da su Jurčići izmislili Gali. To je malo ljudi znalo, a sad remo naprijed pročitati. Sada prepuštam pozornicu njemu i maškaranu. Dobar večer, pusti ljudi. Dobar večer, Jurčići. Evo, vrijeme je za odmor. I da malo stanem sa strane i gledam kako to drugi rade. S obzirom na pust, u blagajni smo pustili sve samo kune. Mi nismo mijenjali ništa, a sad vi vidite kako i šta ćete, jer rok je prošao, tako da sad šta ćete raditi ne znam. Ali fešte zabave ne smije dostajati, osmijeha na licima, veselja, pijače. I svega onog što za pust mora biti u pozamašnim količinama. Neću duljit, ključ, probajte uzeti prič, vi svi uživajte, družite se, na maškarane pustne tance dođite, po selima obahajajte i svi uživajte. Živio pust!